Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan slučaj iz 2011. godine koji se desio u okolini Kraljeva, u selu Konarevo. To je jedno pitomo šumadijsko selo, kakva su zapravo uglavnom skoro sva sela u okolini Kraljeva i u tom delu Srbije. I onako mirna sela, dobri domaćini, sve ono što bi se reklo ušuškano. Može da se desi nekada neka seoska afera u smislu da je neka žena prevarila nekog svog emotivnog partnera, odnosno supruga, i onda se o tome priča mesecima po celom tamo tom kraju. Ali kada se desi neki nemili događaj, onda su prosto svi zgroženi. Ovo o čemu ćemo večeras govoriti je zapravo nešto što Konarevo ne pamti. Jer u tom selu maltene nije zabeleženo do te 2011. godine da je supružnik ubio svoju suprugu. I to se desilo upravo 5. jula 2011. godine kada je stradala Milunka Živković. Milunka Živković je bila jedna dobra i uzorna domaćica. Imala je 21 godinu kada se udala 79. godine za Miloša Živkovića. Njih dvoje su živeli u Miloševoj porodičnoj kući u centru Konareva. I celo selo je govorilo kako ovaj par ima zapravo skladan život i da su ono dobri domaćini. Nisu oni zidali neke dvore i čardake i na nebu i na zemlji, znači to je jedna normalna seoska kuća koja je doduše po meni, lično po meni, onako više neka niža varijanta slična nekih kuća u Vojvodini, ali je dobro sređena. Dvorište je veliko i nalazi se u samom centru sela, na jednoj raskrsnici. I svi su znali ovaj par u Konarevu, jer Konarevo na kraju krajeva i nije neko veliko selo, oni se svi znaju između sebe. Ovaj par je u braku proveo skoro 31 godinu. Za to vreme oni su izrodili dvojicu sinova koji su stasali, znači, u odrasle mladiće. To su bili Srećko i Srđan. Stariji se oženio, dobio je i ćerkicu i njih dvojica su radili na jednoj strugari i bili su poznati svima onako kao dobri ljudi i ekstra vredni radnici. Što se tiče Milunke, Milunka je godinama radila u ugostiteljstvu. Znači i sada je sa svojih 53 godine, znači žena je u najboljim godinama, ona je radila u jednoj ćevabdžinici u Kraljevu. Njen suprug Miloš ostavio je posao u Kraljevu koji je radio zato što se njegova firma zatvorila i u Konarevu se bavio poljoprivredom. Čekao je znači godine kako bi otišao u penziju. Živeli su oni onako pristojno, može se reći. I nikada niko nije čuo da se u ovoj kući dešavaju neke svađe, incidenti ili, ne daj Bože, nasilje. Po izjavi mlađeg sina Srećka, kako on kaže, mama i tata su živeli kao i svi normalni ljudi. Ne pamtim da je nekada ikada otac Miloš tukao majku, ali doduše znalo je nekada da dođe do nekih nesporazuma u smislu onih svađa kako to normalno i biva u braku. Ne može sve da bude ono kao na filmu happy, ljubavi, da cvrkuću jedno drugome. Nekada izbije i svađa pa se pomire i znate to već kako ide. To je sasvim normalno, to je, pretpostavljam, u svakom braku. I sve se to rešavalo nekom normalnom pričom. Kada sednu zajedno za sto da bi ručali, sve bi se ono završavalo jednim osmehom, ajde da smo živi i zdravi i tako dalje. I u tom braku nije bilo nasilja. Ali kada ja malo bolje pogledam ovaj par, stičem utisak da je bilo jako velike razlike između ovo dvoje ljudi. Ona je najvjerovatnije zato što je radila u ugostiteljstvu u Kraljevu, bila žena sa ukusom. Volela je da se oblači lepo, volela je da ima lepu garderobu, da ima uredno sređenu frizuru, da ima lepe zube, da ima doterane nokte, što se na kraju krajeva i očekuje od jedne radnice koja se bavi tim poslom, znači radi u ugostiteljstvu. I ona je tako izgledala i bila je onako lepa žena, slobodno mogu reći. Kako bih je ocenio na prvi pogled, ona deluje kao prava jedna
gradska žena koja živi, znači, gradskim životom i ne bavi se, recimo, onim seoskim poslovima, poljoprivrede i tome slično. Znači, ona je uvek doterana, namirisana, to se na kraju krajeva i očekuje od žene koja uđe u kafanu. Ne može ona tamo da muze krave i sada odjednom otrči da kelneriše u nekom tamo restoranu ili ćevabdžinici. Da ne budem pogrešno shvaćen, svaki posao je lep, dobar, ali vi se prilagodite tom poslu. Ili se bavite, recimo, seoskim poslovima i tamo ste sa životinjama, ako se bavite stočarstvom, ili se bavite povrtarstvom, znači svaki posao je lep, ali zahteva i određene norme u ponašanju, pa i u oblačenju. Takozvani dress code. A što se tiče Miloša, Miloš je meni izgledao kao oni ljudi sa sela iz ranih 70. godina. Ja sam onda bio doduše jako mali i sećam se kad me pošalju baba i deda u prodavnicu po pivo, tamo ispred prodavnice su upravo stajali takvi likovi kakav je zapravo Miloš Živković. Kad sam video te njegove slike, kako izgleda, setio sam se onih baš pravih seoskih đilkoša koji su izgledali tako. Nose one najlon košulje, imaju one zulufe gastarbajterske, obično ne znam po kom pravilu i zašto, ali su svi bili nekako nosati i crni. Delovali su mi baš onako zastrašujuće dok ispijaju onu flašu hajdučke kapljice ili dok cepaju veliko zaječarsko pivo i nareske, posoljene vegetom. To je nekako bilo moderno i oni su se utrkivali da, recimo, uvek imaju tako taj neki izgled, kako bih ja rekao, specifičan za seoske sredine. Uvek je bila cigareta u levoj strani usne koja je gorela, a rezervne dve cigarete su bile na jednom i na drugom uvetu. I interesantno je, svi su bili nekako klempavi, mislim, ja ništa nemam protiv klempavih ljudi i protiv nosetih, na kraju krajeva ja imam veliki nos, ali to je baš zanimljivo. Nikad mi nije bilo jasno zašto su držali cigarete onako stavljene iza ušiju. A ovaj čovek na jednoj slici upravo ima cigaretu stavljenu iza uveta. Baš deluje ono kao, mislim, čovek iz 70. godina, kao da je stalo vreme za njega. On živi u predgrađu Kraljeva. Kraljevo je veliki grad, grad koji ima vekovnu kulturu, vrlo savremen grad. I on odlazi tamo na te buvlje pijace, kupuje te najlon košulje i oblači se ono kao drvoseče. Nemam ja ništa ni protiv drvoseče, ali te drvoseče iz 70. godine su upravo izgledale kao Miloš Živković u 2011. godini. Ja ne znam kakva je moda konkretno u Konarevu, ali ja ne verujem da je u ovom selu moda da jedan čovek koga opisuju kao seoskog domaćina stoji ispred prodavnice, slika se sa cigaretom iza uveta. To mene asocira upravo na ta prohujala vremena iz 70-ih, a sada i u malim gradovima, a ne u velikim kakvo je Kraljevo, nećete uopšte sresti gradskog čoveka da, recimo, nosi cigaretu iza uveta. I sada to govori da između Miloša i njegove supruge Milunke je postojala ogromna razlika u shvatanju života i načina kako ga treba živeti. I vremenom su najverovatnije te razlike postojale sve veće i veće. 30 godina braka, Milunka ga je trpela, to se u njoj gomilalo, ona se najverovatnije i nervirala, nije on svakog dana nosio tu cigaretu iza uveta, bože moj, taman posla, ali dovoljno kazuje o kakvom je čoveku zapravo reč, da on jednostavno to smatra modnim imidžom. I sada imamo jednu Milunku koja lepo je doterana jer radi u kafani u ćevabdžinici i ona radeći u tom restoranu ima susret sa pravom gradskom gospodom. Tu dolaze razni trgovci, dolaze lekari, dolaze advokati, dolaze i vozači, ljudi raznih fela i zanimanja. I svi su oni onako galantni, lepo doterani, namirisani, vole da časte i normalno da je Milunka u nekom periodu svog života i razmišljala, joj, kako su samo srećne žene koje imaju ovakve muškarce za životne saputnike. Jer ona je upoređivala te iste ljude sa svojim Milošem.
Pretpostavljam da to radi svaka žena. I sada, da se razumemo, to funkcioniše kada na nekoj proslavi supruga dođe sa svojim mužem, sa svojim partnerom i ona odmah tamo očmeka sve ostale muškarce. Ne u smislu flertovanja, nego želi da ih uporedi sa svojim suprugom. Da li su isto lepo izbrijani, da li su obučeni po ukusu same supruge, jer na kraju krajeva, da se razumemo, supruga je uglavnom modni kreator svakog muškarca, osim ako nije ono baš dibidus tvrdoglav i neće da prihvati nikakve savete svoje pametne žene. Jer pre 50 godina, sećam se toga, malte ne svaka žena je imala onu mašinu za šivenje i šila je garderobu svom mužu. I plela mu je i džempere i čarape i svašta nešto. I svaka žena je znala da šije, da skroji i detetu i mužu i tako dalje. I na kraju krajeva jedan od najboljih poklona ženi za miraz, pored spavaće sobe, bila je šivaća mašina Ruža Bagat, to se sećam. Pa onda kasnije bilo je ono idemo zajedno do krojača, a u današnje vreme žena odvede lepo svog supruga u tržni centar i kaže kupit ćeš sada to i to i obuče ga od glave do pete. Znači od kape ako nosi kapu pa dole do cipela, čarapa, donjeg veša i sve ostalo, jer na kraju krajeva žena oblači svog partnera po svom ukusu. A na kraju krajeva muškarac, kada mu žena kaže obuci to i to, lepo ti stoji, on se i ne gleda u ogledalu, jer on veruje svojoj ženi. Ako je ono baš neka cepidla kada kaže ma šta ti meni pričaš, mi živimo u selu, moj tata se oblačio ovako, nosio je ove košulje i ništa mu nije falio, živeo je 91 godinu. Mislim, stanite ljudi, vremena se menjaju, moramo da slušamo svoje supruge. Ako želimo da budemo u savremenom trendu 21. veka. Sve se menja i svi su zamenljivi. I nemojte da se iznenadite, dragi prijatelji, ako vaše supruge, zato što ih ne slušate, odluče da vas zamene. Jer i u najboljim fudbalskim klubovima nema nezamenljivih igrača. Bez obzira što su najbolji, ako ne slušaju svoga trenera, on ih zameni. Nema nezamenljivih. Prema tome, slušajte svoje supruge, jer one su i vlasnici, i direktori, i sponzori, i na kraju krajeva menadžeri i treneri vašeg kućnog tima, gde ste vi itekako bitan igrač. Možda i najbitniji, ali niste nezamenljivi. Međutim, meni se čini, konkretno u ovom slučaju, zapravo pričamo o Milošu, da on nije slušao savete svoje žene. Zbog toga je između njih dvoje dolazilo i do čestih rasprava. Zamislite sada, ona ima proslavu sa svojim prijateljima i sa svojim prijateljicama, da li je to 8. mart, da li je to Nova godina, u restoranu gde radi ili u nekom drugom restoranu gde se okupe ti ljudi iz ugostiteljstva i sada dođu njene koleginice sa muževima koji su skockani kao iz neke popularne im serije, a pojavi se sada ona sa svojim suprugom koji se obukao kao da je isplivao sa nekog seoskog vašara iz 70. godina. Mislim, što ne ide, ne ide. Ja sam video neke njihove fotografije, doduše on je tu pokušavao da izgleda onako savremen, ali sve to izgleda kao ono, evo samo da prođe ovaj vašar i sutra palim za Nemačku, jer mislim ova 72. godina mi je presudna. On je još uvek živeo u ranim 70. godinama. Miloš je bio takav, nije shvatao da se jednostavno sve menja. I da se razumemo, svaka žena ima prag trpeljivosti i ona mnogo toga trpi, prašta i svašta nešto. Međutim, kada se to nakupi, kada ta crta dođe gore do malte ne prelivanja u toj čaši gdje se sve to skupljalo, jedna kap prelije i ona kaže sada je dosta. Neću više ništa trpeti, pošto ne može više da bude onako kako bi trebalo da bude, ja menjam svoj život i ne samo život, menjam i stan, pa na kraju krajeva ako treba živjeću sama. Jer ja ne verujem da je Milunka u toj kafani pronašla nekog tipa zbog koga bi ona odlučila da ostavi Miloša. Da se razumemo, ona izgleda vrlo pristojno i lepo. Sigurno je ona imala tamo i puno udvarača i svašta su oni nešto obećavali. Međutim, o Milunki kažu sve najbolje.
nije bilo nikakvih tračeva za nju u tom smislu, te da je sada sa onim šoferom, te da je sa onim advokatom, te da je možda sa onim preduzetnikom i tako nešto. Ona je držala do sebe. Te 2011. godine, negde u junu mesecu, ona je saopštila svom suprugu Milošu da ona želi da iznajmi stan u Kraljevu. Navodno, da bi bila bliže poslu, njen sin se oženio u Kraljevu, tamo živi, hoće da nekada sa sinom, snajom i unučetom ode do kafane kada je slobodna, kada ne radi, neće non stop da dolazi za selo i da putuje tamo vamo. Jer Miloš očigledno nije bio ni zainteresovan da svoju suprugu ponekad odveze do Kraljeva kako bi ona pazarila tamo u gradu nešto ili da se vidi sa svojim prijateljicama ili da obiđe unuče. I sada ja pretpostavljam da je ona, kada je saopštila Milošu da će naći stan, da je ona već bila i pronašla stan. Jer ubrzo posle toga počinje da nosi svoje stvari za Kraljevo i ne vraća ih. To je trajalo nekih, pa skoro mogu slobodno reći, mesec dana, bar i pokazivanju njenog mlađeg sina. To je iritiralo njenog supruga Miloša, jer on je smatrao da je Milunka sada odlučila da ga ostavi, jer je najverovatnije tamo u kafani gde radi pronašla nekog baju i sada želi da živi s njim onako samostalno, kako bi bila slobodna i svašta nešto. I on je njoj to stalno prigovarao i prebacivao. I Milunka mu je rekla, slušaj, ja idem za Kraljevo, neću da ostavim posao ni po cenu razvoda. Ako treba, ima da se razvedemo posle 30 godina braka, ali ja ne ostavljam posao i ne želim više da živim po nekim tvojim direktivama, jer smatram da su pogrešne. I za ostale. I to mu je rekla par puta u lice. A mlađi sin je čuo jednu od tih njihovih sada već učestalih svađa u tom mesecu i u jednom trenutku je Miloš rekao, vidi Milunka, ako budeš i dalje nastavila da nosiš svoje stvari tamo u taj stan koji si navodno iznajmila tamo u Kraljevu, nemoj se vraćati jer bit će problem. Sada Milunka je rešila da odnese sve te svoje stvari kako bi funkcionisala žena na poslu. I ja mislim da je to zapravo bilo i presudno između Miloša i Milunke. Došao je i jul mesec, tačnije 5. jul 2011. godine, to je bio utorak. Milunka je radila u drugoj smeni. I sada kada žena treba da radi u drugoj smeni, a ne samo žena, nego i muškarac, onda odspava sat vremena duže. Mislim, bar je to normalno za svakog čoveka. Njen suprug je ustajao uvek prvi, tada je kuvao kafu i uvek nešto sređivao po dvorištu, a mlađi sin je trebao da radi u prvoj smeni. I on je ustao rano kad obično ustaje i otac i primetio je da otac još uvek spava. I on ga zove, tata, mislim, jesi li za kafu, da popijemo zajedno kafu, pa idem ja na posao. Miloš je rekao svom sinu Srećku, pij kafu, pa idi na posao, ja ću ostati još sat vremena duže da spavam. Ali on je to rekao na jedan takav način da je to njegovom sinu bilo veoma čudno. I to je zapravo bila samo još jedna kap u čudnovatom ponašanju njegovog oca u zadnjih mesec dana. Jer do tog jula 2011. godine, od kada zna svog oca, znači u zadnjih 30 godina, njegov otac Miloš je veliki uživalac duvana, zapravo cigareta. Pušio je 2 do 3 pakle dnevno, a u zadnjih mesec dana on je prestao da puši. I to je pohvalno sa moje strane. Ali, ako živite sa nekim čovekom koji puši čitavog života i odjednom prestane da pali cigarete, normalno je da ga pitate šta se s tobom dešava. Da li si to odlučio ovako ili ti je zabranio lekar? Mislim, to je normalno. Ako znate neko koji čitav život ne ispušta cigaretu iz ruke, još ima i rezervnu iza uveta, i taj čovek odjednom prestaje da puši. I to bez objašnjenja. Tu nešto nije u redu. Sretnem čoveka, onako, za koga znam da nikada nije palio duvan, i odjednom sada cigareta u ustima, kaže, malo bre čoveče, otkad pališ nisam znao da pušiš. Ma kaže, pusti me bre, razvodim se,
ostavlja me žena, dođe mi da ne znam šta radim, da jedem cigarete, a ne samo da ih palim. Nekada mi se desi da imam cigaretu u ustima, ja već vadim drugu i palim. Mislim, to se dešava. Ova priča, da vi od muke prestanete sada da pušite, to ne pije vodu. A doći ćemo do pretpostavke zašto je možda Miloš ostavio cigarete. To ćemo reći kao zaključak na kraju emisije. A takođe je njegov sin Srećko primetio da otac koji je nekada znao da ode do prodavnici i da popije koje pivo više, sada odjednom ne pije ni pivo. Popije, doduše, ponekad čašicu rakije, što ukazuje da ne pije nikakve lekove. Jer da pije lekove po savetu lekara, ne bi popio jutarnju rakiju uz kaficu. Jer bez obzira što je jedna rakija u pitanju, ona ne ide sa lekovima, i ako je neko pod bilo kakvom terapijom, on ne bi pio ni tu jednu rakiju. Znači, Miloš je bio zdrav što se toga tiče. Sada šta je dalje čudno? Odlazi Srećko na posao, posle pola sata dolazi i njegov stariji brat, počinju zajedno da rade, dolazi pauza, tada dolazi vlasnik te pilane i kaže: braćo, dođite ovamo, imam jedan posao za vas. Oni odlaze kod svog poslodavca i on im kaže: momci, idemo do jednog mog druga, ima nešto da završi pa ćemo da mu tamo nas trojica pomognemo. I oni su rekli: pa dobro, nema problema, idemo. Ušli su, znači, u automobil i ono što je bilo čudno, vlasnik kaže: ne morate da palite telefone, jer to nisam rekao, u toj pilani je zabranjeno da imate upaljene telefone i da kuckate poruke i da razgovarate, zato što se radi opasan posao, znači to je strugara, pilana, može da dođe do povređivanja ako niste dovoljno skoncentrisani na posao koji radite. A telefon može da vam odvuče koncentraciju. I on im još kaže: nemojte da palite telefon kada su seli u auto. Oni kažu: ok, gazda ih vozi, ćuti. I kada ga nešto pitaju, gde idemo, jer to van grada, jer smo trebali da ponesemo nešto od druge garderobe ili od opreme, on je rekao: ma ne, sve je u redu. Kratko je odgovarao i ćutao je. I onda je skrenuo ka njihovom selu, tačnije ka Konarevu. Tu je odmah Srećko došao do zaključka da nešto nije u redu sa njegovim roditeljima. I kada su došli do centra sela, tačnije do njihove kuće, videli su ogroman broj policijskih automobila, bila je tu i hitna pomoć, bila je velika masa ljudi, momcima je bilo jasno da se desilo nešto strašno. Primetili su, kada su ušli u dvorište, da ljudi koji su glasno govorili, u jednom momentu kada bi ih zapazili, oni su skretali pogled i spuštali glavu. Odmah je momcima bilo jasno da sa roditeljima se nešto dešava. Na samom ulazu u kuću bila je traka na kojoj je pisalo stop policija. Radi se uviđaj. A jedna sekira koja je bila sva okrvavljena stajala je naslonjena na samom zidu kuće i vidjeli su jednog forenzičara koji je istu slikao fotoaparatom. Sinovima je tada postalo jasno da se unutra desio neki horor. I horor se zapravo i desio. Kada su oni otišli na posao, u 9 časova i 30 minuta Miloš odlučio je da na svađu između njega i njegove supruge Milunke stavi tačku. I to na sledeći način. Prvo je izašao u dvorište, uzeo je tamo iz ostave svoju sekiru, otišao je do jednog brusnog kamena koji je imao u dvorištu, na istom je oštrio sekiru i to su videle komšije. Nikome to nije bilo čudno. Mislili su da će nešto da radi, možda da cepa drva ili da ide tamo nešto na imanju da seče i mislim, to je sasvim neka normalna priča. Oštrio je čovek sekiru. A zašto je Miloš oštrio sekiru? On je ušao unutra posle tog oštrenja, počeo je svađu sa svojom suprugom i 2 puta ju je udario, jednom u predelu levog ramena, a drugi udarac je bio u predelu glave. I ona je onako sva ošamućena i omamljena potrčala ka izlazu, došla je do vrata, otvorila ih je i viknula: ljudi, u pomoć, ubi me. Tu je Miloš sustigao, uhvatio je za kosu i
onako vratio ju je, znači, u kuću. A jedan od komšija je potrčao, znači kada je to video, ušao u njihovo dvorište i stigao je do vrata i uspeo je Milošu da otme tu sekiru iz ruku i da je baci na sredinu dvorišta. I u tom trenutku je hteo da telefonira i da pozove policiju, a Miloš je ispred njega zalupio ulazna vrata i zaključao ih je. Nesrećni komšija je pozvao policiju, znači pokušao je da spreči taj nemili događaj i zaista svaka pohvala. Pozvao je policiju, pozvao je hitnu pomoć i isti su ubrzo došli. Razvalila je policija vrata, ušla je unutra i zatekli su nesrećnu ženu kako leži na podu dnevnog boravka, sva izmasakrirana. Jer Miloš je posle onog gubitka sekire, kada je vratio nesrećnu Milunku unutra i kada je zaključao vrata, otišao do kuhinskog stola, uzeo je onaj kuhinski nož, prišao Milunki koja je ležala na podu, sva onako ošamućena od onog udarca sekirom, i 29 puta ju je uboo u predelu grudi, da bi onda napravio i jedan rez, faktički ju je preklao od uveta do uveta. Kako je posle izjavljivao policiji, pokušao je da sebi oduzme život tako što je sebe uboo navodno 2 puta u predelu stomaka. Ti ubodi i nisu bili neki jer preživeo je, jer kako su lekari ustanovili, povrede nisu bile opasne po Milošev život. Znači, policija ga je odmah uz pomoć hitne pomoći prebacila do bolnice u Kraljevu, gde mu je ukazana pomoć i posle ukazane pomoći prebačen je u zgradu SUP-a, gde mu je određeno policijsko zadržavanje. Ali, nažalost, hitna pomoć nije ništa mogla da pomogne nesrećnoj Milunki. Ona je od silnih udaraca i uboda iskrvarila i nesrećna žena je umrla tog dana, 5. znači jula 2011. godine na pragu svoje kuće koju je kućila i stvarala sa svojim suprugom, a za svoju decu punih 30 godina. Eto šta je doživela jedna lepa i jedna divna žena u svojim najboljim godinama od čoveka kome je rodila 2 sina. Za sinove, posebno za mlađeg sina koji je bio jako vezan za svoju majku, to je bilo jako traumatično. Sama ta krvava sekira, saznanje da je kasnije njegov otac nožem izmasakrirao njegovu voljenu i nesrećnu majku, koja ga je 30 godina smatrala mezimcem, sve mu je ugađala. Saznanje da je ostao bez voljene majke za njega je bio totalni šok. Ova nesrećna žena, koja je tek sada trebala da počne da živi nekim normalnijim životom, ne samo što je dobila povećanje plate u firmi gde je radila, nego dobila je i unuče od starijeg sina i umjesto da počne da uživa kao prava gospođa, ona je doživela da bude likvidirana na način na koji se ne ubijaju ni životinje. Od čoveka koga je možda decenijama volela, i ne možda, nego sigurno ga je volela jer mu je rodila decu i od koga je očekivala jako mnogo godina samo zaštitu, doživela je da bude likvidirana. Porodica, odnosno sinovi i kompletna familija, nesrećnu Milunku su sahranili na seoskom groblju u Konarevu. Bila je to velika sahrana i svi su plakali za ovom predivnom ženom. Plakao je i Miloš, ali ne zato što je ubio svoju suprugu, nego zato što je postao svestan činjenice da će dugi niz godina provesti u zatvoru. Jer tužilaštvo je tražilo da se ovaj čovek optuži i da mu se sudi po članu 114, odnosno teško ubistvo. I ovaj član predviđa presudu koja je najmanje 10 godina, a može ići po tadašnjem zakonu i do 40. I suđeno je Milošu po ovom članu na Višem sudu u Kraljevu i suđenje je trajalo godinu dana. On se branio kako je ubio svoju suprugu
i strasti, da nije mogao da kontroliše svoje ponašanje i da nije mogao da predvidi situaciju koja mu se iznenada desila, jer mu je supruga saopštila da ga ostavlja i napušta. Međutim, ja sam ubeđen da je Miloš ovo lagao pred sudom. Zato što strast ne možete kontrolisati. Vi ne možete iz strasti da predvidite neke stvari, kao što je to radio Miloš. Ubistvo iz strasti se dešava iznenada i vi ne birate sredstvo, oružje ili oruđe kojim ćete izvršiti ubistvo. A nepisano je pravilo da posle toga dignete ruku i na sebe. Ali onako stvarno. Sada šta se dešava sa Milošem? On izlazi u dvorište i oštri sekiru. Videle su ga komšije koje su to i posvedočile na sudu. On radi ubistvo sa umišljajem. Ne možete vi iz strasti da oštrite sekiru. Pa zatim, kada mu je sekira oduzeta od strane komšije, on se zaključava. On radi umišljajno izolovanje od ostatka sveta kako bi onemogućio da ga neko spreči da izvrši ono što je on naumio. A to je zapravo ubistvo njegove supruge Milunke. Najverovatnije da je sudija poverovao u ove Miloševe priče, nije oborio član i nije ovo bilo obično ubistvo, njemu je suđeno za teško ubistvo, ali dobio je po meni sramnih 16 godina, od mogućih 40. I verujem da je ova presuda maltene više stimulativna za ubice nego što je preventivna. Jer moram da napomenem da je te 2011. godine u Srbiji bilo 208 ubistava. I šta sada Miloš radi? On se žali apelacionom sudu, kaže da je presuda jako velika. Njemu je sada 16 godina mnogo, jer on kaže ja imam 56, izaći ću sa 72, neću biti sposoban da sam sebe izdržavam. Zamislite ono čemu brine. Međutim, sud je bio neumoljiv i potvrdio je ovu presudu od 16 godina, koju sada Miloš još uvek izdržava i po odluci suda trebao bi da izađe 2027. godine. Miloš će imati 72 godine kad bude izašao. Sud je čak razmatrao da zbog njegovog predobrog vladanja njemu da i uslovni otpust. Međutim, kada su pozvali Srećka, njegovog mlađeg sina, i kada su ga pitali da li bi on svom ocu pružio točište, odnosno stan u njegovoj kući, on je to odbio. Rekao je da on sa ocem više nikada ne želi da živi, jer isti je ubio njegovu majku. Takođe je rekao da on ne može da veruje čoveku koji je jednom ubio člana njegove porodice. I to ne bilo kog člana, nego majku. I kaže, ne želim da se zaključavam čitavog života i da živim u strahu od ubice moje majke. Jer ni na suđenju, ni posle suđenja, ni meni, ni bratu nije hteo da kaže razlog zašto je mamu ubio na takav svirep način i zašto je uopšte ubio. On samo ponavlja, nisam mogao to da podnesem. Šta to nije mogao da podnese Miloš? Možda saznanje što će njegova supruga živeti u gradu kao samostalna žena i što mu je rekla i po cenu razvoda neću odustati od svog nauma. I eto, šta je ovaj čovek uradio? I ja mislim da se on mesec dana pripremao za ovo surovo ubistvo. Zbog toga je i ostavio cigarete, jer je znao da u zatvoru, ako nema novca, ne može da kupuje cigarete na kantini, a bio je ubeđen da njegovi sinovi neće mu slati novac za duvan, niti će mu slati pakete, ko što mu nisu ni slali, jer su ga se odrekli. I to smatram sa pravom. I on je, znači, znao, mesec dana je trenirao svoj organizam kako bi ga privikao na zatvorske uslove. Znači, nema duvana, nema kafe i nema ostalih stvari.
koje su mu bile svakodnevnica. I mi sada ovde govorimo o ubistvu iz strasti, jel te? Mislim, a dajte, molim vas. Ovo je pravo umišljajno ubistvo, malte ne iz Hitchcockovih filmova. I tu nema pardona. Ovaj čovek je za primjer trebao da bude osuđen na višedecenijsku robiju. Da njegova kazna bude primjer drugima koji budu planirali da ostave pušenje. Da dobro razmisle o razlogu zbog koga ostavljaju cigarete. Da li je to strah zbog zdravlja ili zbog izdržavanja zatvorske kazne. I za kraj emisije moram da dam ovog puta ne savjet ženama, nego muškarcima. Dragi prijatelji, kada vas supruga posle dugo godina braka i zajedničkog života ostavlja i kada vam kaže da je našla drugog čoveka i da odlazi, pustite je. Neka ide. Možda su u toj ženi proradili hormoni koji u tim godinama počinju da bujaju u njenom organizmu jer dolazi do promene. Organizam ide više kao onom periodu starenja. Malte ne ulazi u neko novo drugo stanje. Malte ne kao kada je u drugom stanju u mladosti sa bebom. I ona je možda ponovo zaljubljena. Ali te ljubavi ne traju dugo. Možda mesec, dva. Budite sigurni da će se razočarati u tog nekog novog Kazanovu i u 90% slučajeva će vam se vratiti. I ako ne možete da se pomirite sa tim da se lepo razvedete, onda joj sve lepo oprostite i čekajte da vam se vrati. Budite sigurni da u 90% slučajeva je ta žena ptica selica. Znači lasta koja odleti i vrati se u svoje gnezdo. I to ovog puta za sva vremena. Biće vam mnogo bolja nego kada ste je upoznali. Jer imaće neku dozu griže savesti sada prema vama. I poštovat će vas dok ste živi. I zato, ako vam žena kaže našla sam drugog i ostavljam te, nemojte da oštrite sekiru, nego joj kažite u redu, idi, ali znaj da u svakom trenutku ovde možeš da se vratiš. I kažite joj to onako iskreno iz duše. Znači, budite normalni. Nemojte da histerišete, nemojte da razmišljate o svom oružju i o svačemu nečemu. Razmišljajte o nekim normalnim stvarima, recite joj srećan put i ako vas ona pozove i kaže treba da dođem za par dana da uzmem još neke moje stvari koje sam zaboravila, kažite u redu je dušo, dođi ti po svoje stvari, ja ću biti odsutan, idem nešto da završim kod rođaka, nešto da mu pomognem kako ne biste bili tu tog dana. I obavezno joj ostavite novčanicu od bar 100 eura sa tim stvarima. I budite sigurni u 90% slučajeva vratit će vam se. Bar da ima za mesec dana da plati račune u tom stanu koji je iznajmila. Biće vam zahvalna, ako ništa drugo, bar po tom pitanju. Što se tiče mojih savjeta toliko, ko ih prihvati, prihvatio ih je, hvala. Ko ne prihvati, poštujem vaše mišljenje, samo nemojte da dozvolite sebi da postanete predmet mojih obrada i mojih emisija. Živimo u sistemu gdje su žene omalovažene i kada se iz nekih razloga čak njima i daje neki posao, da li je to politički poen ili bilo šta, bez obzira šta god da rade, da li rade u sudstvu, u medicini, u ugostiteljstvu ili bilo gde, žene su izložene mobingu od strane njihovih poslodavaca. I morate shvatiti da ste vi kao muškarac, kao suprug, zapravo njihova glavna snaga i oslonac. Pored dece, naravno. I zato stop nasilju nad ženama i ne znam šta još da vam kažem, osim da sa nestrpljenjem očekujem vaše komentare u vezi svega ovoga što sam ispričao, a mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči.